Riblji štapići. Kupite riblji štapići samo. Ćao, ćao Sofija. To je samo paradajz, jel' tako? Ne, imaš i tikve, imaš i zelen, celer, paprika. Šta te zanima? Pa sad ništa, samo čekam njih da vidimo pa Ovo ti je paradajz, ovo su tikve, tamo celer, zelen i paprika. I paprika. Ovamo ima paprike. A krastavci? Nema. Krastavac ima samo jedan, 2 komada ima krastavce, a ovo su 2 dinje. Ma ništa, aj sad ćemo da vidimo, pa ću ja se vraćati. Da, iz Dobričeva ti je rastao. Okej, važi. Evo lubenice, paradajz, sve. Riblja kuća. Šta vi, devojčice, radite ovdje? Drugi nije. Daj da se napijemo i danas. Pa kako je čovjek da ne popije uz ovakvu muziku? Tu ima, creva na metar. Evo, prodavnica. Šta je ovo prodavnica?